Veliko mi zadovoljstvo da mogu da vas sve pozdravim u ime izdavačke kuće Prometej na jednom zaista specifičnom programu, a to je predstavljanje knjigi Andreja Tišine Početak trećeg milenijuma, ali ovo je u suštini možda i priča o nekom našem trajanju ukupno svih učesnika u programu. Andrej, sad te molim da ti pozdraviš sve, da kažeš ko učestvuje i pustamo film. Prvo, naravno, hvala Zoranu Kolundžiji koji je imao sluha da prihvati ovu moju ideju, moju koncepciju i da realizuje svih ovih 6 intervjua sa značajnim umetnicima i misliocima, tadašnjim našim, koje sam ja odabrao. I, kao što je rekao, on je to dokumentovao i videom i audijom, znači snimano je na audio kasete i fotografijom, tako je kompletno dokumentovano. Zahvaljujući tome, eto i knjigu smo izdali. Imamo, vidjet ćete sada, jedan kraći video koji sam ja izmontirao od tog čitavog materijala. Po 1 minut od svakog učesnika, otprilike šta je govorio tada i kako je izgledao tada pre 30 godina. To je jako zanimljivo, bit će i njima i vama zanimljivo. I eto, istrajali smo, kako kažem, pa ćemo posle tog videa razgovarati, a znači zahvalio sam prvo Zoranu što je realizovao knjigu i održao obećanje, jer vidjet ćete na videu, rekao je da želi da izda knjigu posle tih razgovora iduće godine ili baš na početku milenijuma. Ispao je još 26 godina posle početka, ali ipak je održao obećanje, što je divno. Jer, znate šta, umeđu vremenu, dosta je to sporo išlo. U stvari, on je mene čekao, on je hteo što pre, ali ja sam kriv. Prvo je to prekucavano sa kaseta, to je jako težak proces, to je 1 godinu dana, tih 6 razgovora, više od sat vremena i to. Onda je došla bombardovanje, pa posle korona, pa stalno neke krize. Ja nisam mogao nikako da se koncentrišem, treba ljudima poslati njihova ta izlaganja na autorizaciju. Ali kad sam ja video, tu je bilo dosta grešaka sa puno stranih imena, stranih izraza, pa Boško Mandić izmišlja neke izraze, reči, tako da ova žena, moram njeno ime pomenuti, Desanka Radović, koja je to prilježno radila, 1 godinu dana skidala sa trake, nije objektivno mogla da razume sve te reči. Na kraju sam ja odustao da šaljem svima na autorizaciju, nego sam sam upoređivao tekst, reč po reč sa videa. Tamo se vidi usta kako mrdaju, pa sam dešifrao tačno koju reč su rekli. I onda sam to sve ispravljao. I konačno onda je to slog, slaganje, pa lektura. Sad, to isto moram da se zahvalim gospođi Svetlani Zejak Antić, koja je radila lekturu. Naime, trebalo je sačuvati taj oblik govorni, pošto to nije pisan bio razgovor, intervju, nego su ljudi govorili spontano. Trebalo je sačuvati tu svežinu govora, a da ipak bude jezički, čisto, pravilno i stilski i tako dalje, da ne bude ponavljanje reči, onaj, šta je znam. Uglavnom, ta gospođa Antić, Zejak Antić, to sve pročistila, naravno u saradnji sa mnom. Mi smo to zajedno sve dotirali i eto, knjiga se pojavila krajem prošle godine. I evo, promocija je upravo 30 godina, mi smo u maju, evo, Evgenija i ja smo radili razgovor u Parizu za ovo, tačno u maju 96. godine. Eto, vidjet ćete i tu odlomak jedan iz toga. Evo, sad bih predložio da puste video, pa ćemo onda posle pričati. I da kažem, samo snimao je Krsto Kalinić, i to da zahvalim pre ovog videa, on je snimao. Međutim, moram da kažem, taj video je vrlo star, na VHS kaseti bio, onda je prebacivan u 3 različita formata, pa se malo izgubilo i kvalitet i zvuk malo kasni za slikom, ali uglavnom važno je da čujete šta govorimo i vidjet ćete ambijent i ljude i tako. Hvala. Umetnost mora biti podvig. Centar sveta zapravo može se parafrazirati kao centar svesti. Centar svesti je centar sveta. Mi smo loši. Evo, videli ste kako je to izgledalo pre 30, tačno 30 godina.
Nažalost, Miroslav Mandić nije mogao da dođe, naime on živi u Banovcima, Novim Banovcima, ali on je rekao da on 20 godina nije dolazio u Novi Sad i ne ide ni nekakve priredbe, događaje, hoda i dan danas, svaki dan hoda 14 km, to je njegov koncept, projekat. Kaže da je već 3 puta obišao zemaljsku kuglu, toliko je hodao, i svaki dan hoda tamo po okolini 14 km i to mu je rad za taj dan i ne ide ni nekakve događaje u javnost nigde, tako da on je rekao da će biti u mislima sa nama od 7 sati, da će nas podržati i to je važno. A Dragan Mojović, slikar, nažalost, on je preminuo još 2001. godine, ovde je njegov sin Miloš i Snaja i lepo je što su došli. Dragan Mojović je inače divan čovjek, kao što ste videli ovako iz tog odlomka, jako konceptualan bio u svom slikarstvu i puno je razmišljao upravo o tom značaju prezenta, prisustva, centra sveta, što je rekao centar svesti, i to je prezent. Mi živimo samo u ovom trenutku, znači sada i ovde, to je kad smo stvarno prisutni. I sada bih, ako ste, verovatno možda neke nećete prepoznati sa ovog videa, ovde je Velimir Abramović, prvi, znači Božidar Mandić, onda Evgenija Demijevska, ona se najmanje promenila, ista je kao pre 30 godina, i Vuk Stambolović, vidim, on je donao gitaru, on jako lepo peva, pa želi da otpeva nešto, vidjet ćemo da li sada ili malo kasnije. I naravno Milan Đorđević, on je profesor filozofije, inače esejista, sjajan o umetnosti, nekoliko knjiga je već objavio i evo, tako da on je tu da analizira naš posao urađen. Pa prvo da krenemo evo od Milana Đorđevića, da on kaže nešto o knjizi Početak trećeg milenijuma. Evo, zove Milan. Hvala. Poštovana publiko, uvaženi istaknuti srpski, nekad jugoslovenski intelektualci i stvaralci, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo, zato što sam još najmlađi ovde u ovom društvu i neke od ovih ličnosti su zaista značajno uticale i na moje, kako je rekao, oblikovanje, neko moje formiranje u svetu filozofije i umetnosti. Hvala Andreju Tišmi i Zoranu Kolundžiji koji su nas ovde okupili večeras. Ovo je zaista jesu ličnosti koje se ističu preko aristotratskim moralom, u onom najboljem smislu reči, jer reč je zaista o veoma hrabrim, nezavisnim i snažnim individualcima, ličnostima. Ovo su ličnosti koje u sebi su objedinile zapravo možda najbolje uticaje, zapravo na renesansni način nauke, umetnosti, neko bi rekao misticizma, sad to su sve neki pojmovi koji zahtevaju dodatna neka objašnjenja. I pokušali su da zapravo sagledaju i na neki način anticipiraju nešto što mi nazivamo treći milenijum. I to je ona, kako bih rekao, s jedne strane imali smo tu opet jednu modernističku, utopijsku potrebu, tako, utopijska potreba čoveka, da kako je kolega Abramović rekao, da se ustanovi jedan princip kosmičkog humanizma ili jedan princip zapravo ljudskog vezanog, zapravo napuštanjem, šta je to bitno, napuštanjem one novovekovne tehnicističke i zapravo tehničke određenosti prirode kod Mandića. Naravno, tu je u osnovi
to stvaralaštvo, zapravo, to je ono što je osnovna ljudska, da kažem, karakteristika i pogotovo ovako istaknutih individualaca, mislilaca i stvaralaca. I oni su u tom smislu optimisti, ja bih rekao, svi zapravo, ne znam, umeđu vremenu da li su mijenjali neku, evo čućemo, ovim ću završiti večeras, od autora neke možda novo sagledavanje, nove perspektive i hvala. Sad, šta ćemo, kojim ćemo redom? Dama. Da, ne znam da možda da nam malo razbije monotoniju, da otpeva šanson, on peva šansone, jako lepo. Vuče. Vuk Stambolović, on inače doktor alternativne medicine i bavi se i muzikom i, znači, doktor prave medicine, duhovnošću, tako da je upravo te tri stvari spaja u svoje aktivnosti, pa bi eto zamolio da otpeva jednu, bar šansonu. I zemlja koja ostaje verna smrti, jer sve ovaj suncu nije briga jedina. Al jednog dana, tamo gde je bilo srce, stajat će sunce i neće biti u ljudskom govoru takvih reči kojih će se pesma odreći. Evo sad bih pozvao pojedinačno učesnike u ovoj knjizi koji su ovde prisutni, možda da kažu kako im sada izgleda posle 30 godina to što su rekli tada, pre svega, i da li se nešto promenilo u ovoj civilizaciji. Šta su oni nagovestili pre 30 godina da će se posle 2000. godine desiti, evo 2026. Da li se nešto bar od toga desilo? Meni se čini da od tih njihovih vizija se još ništa nije ostvarilo. Prošlost ne postoji, zato ću ja da govorim o tome šta sad radimo. Osnovali smo laboratoriju za psihofizička istraživanja, ukratko fiziku duše, jer pre toga više nas, nisam samo ja, išli smo na fakultet za psihologiju, pa zatim i na medicinu, tamo na neurologiju, niko nije umeo da nam kaže šta je duša. Čitao sam Freuda, čitao sam Junga, i oni nigde nemaju supstancijalnu definiciju, duša je pa šta je. Pa dobro, o čemu se onda tu radi, znači psihologija nije nauka. Evo, po klasičnoj epistemologiji mora da bude zasnovana po predmetu i po metodi. Predmet je duša, šta je duša, šta oni proučavaju. I zato su oni osnovali svoju laboratoriju u kojoj, evo, juče nam je bio sibirski šaman, Anatolij, pravi sibirski šaman, koji ima sertifikat još iz Sovjetskog saveza, i on je, zove se Anatolij Nikiforov, i sad ovako, opremili mi lepo laboratoriju. Znači imamo prvo miligramsku vagu, 1000 ideograma merimo, tu sedi čovjek učen u kozireljovom pogledalu. To je hipomagnetska komora, koja ne propušta mikrotalasna zračenja i potpuno vas izoluje. Ako dugo tu sedite, onda vam se svest kao u meditaciji odvaja od memorijskih sadržaja i od misli. I možete da se šetate po prošlosti i budućnosti memorije kao po kursoru. Govorimo o budućnosti, ne samo o prošlosti. U stvari vremenska mašina. I tu se stave elektrode, elektroencefalografa, znači imamo na ekranu u kom stanju svesti, odnosno šta emituje mozak ispitanika, i da skratim priču na našu molbu, između ostalog, da pokuša da levitira. On je izgubio 184 grama.
I šta se tu dešava? Kad ode ispitanik u teta stanje, pada težina. Znači, samo je masa, nije on smršao za pola sata ili sat. Ista je masa, ali dakle, mozak direktno može da utiče na gravitaciono privlačenje. Pa, po onom nekom redu, mislim, Evgenija da je u knjizi sledeća, šta za tebe se promenilo za ovih 30 godina, šta ti vidiš uopšte sad novo u tim razmišljanjima o umetnosti? Pa puno se toga promenilo. Sada imamo veštačku inteligenciju i mene su interesovala upotreba tehničkih sredstava da bi se ljudi spojili i telepatijom. To je mene interesovalo da radim projekte u kojima učestvuje puno ljudi. Nedavno sam bila na festivalu u Clermont-Ferrand. Imali smo jednu instalaciju koju smo radili nas 24 umetnica. Ja volim da radim u sinergiji. Ovde ovaj skup me zaista inspiriše za jedan projekat. Ne znam kako bi izgledalo da mi rešimo da uradimo jedan projekat zajednički. Međutim, ono što je interesantno na tom festivalu, to je video festival. Vrlo poznat i ljudi šalju radove na konkurs. Više od 1000 radova je stiglo na konkurs, a više od polovine tih radova su urađeni veštačkom inteligencijom. To je novo. E sada, ta veštačka inteligencija u stvari koristi nas, jer vi morate da date parametre da biste dobili rad. Primili su 39 radova, 4 dana smo gledali, imali prilike da vidimo sve te primljene radove i 10-ak instalacija među kojima je bila i naša. I ti razgovori sa umetnicima su veoma interesantni, kao i sa grupama, institucijama, malim institucijama koje podržavaju rad, video i radove koji koriste novu tehnologiju. E sada, postoji prosto pobuna protiv te nove tehnologije. Sada što je novo, to je potreba za hibridnim radovima. Znači, bio je jedan video rad koji je urađen veštačkom inteligencijom i bio je jazz orkestar koji je pratio taj video. Kad se završio video, muzičari su bili čak veoma u godinama. Dobili su ovacije, jer je publici veoma prijalo da muzičari budu na sceni i da improvizuju video koji teče na ekranu. E sada, ta hibridna forma, sve vrste hibridne forme, to je ono što je sada novo, da kažem. U stvari, na neki način odvajanje od tehnologije. Ova knjiga, Početak milenijuma, meni izgleda neverovatno hibridna. Meni je stigla baš tada, kad sam se vratila s tog festivala, u jednom dahu sam je pročitala, iznenadila sam se koliko je to hibridna forma. Kao da je Andrej pre 30 godina osetio ono što je sada u trendu. E sada, ovo što Vuk, Stambolović, što Velimir i svi učesnici ovde govore o nematerijalnom. Dragan Mojović, koji eto priča toliko mnogo o vremenu, a nije imao vremena da bude ovde sa nama, ali je prisutan u mislima, prisutan je u rečima, prisutan je u razgovoru. On je obeležavao centre sveta sa nekim krugovima energije, o čemu govori Velimir Abramović u knjizi o toj energiji ovde sada u izlaganju. Zatim, kreativne prakse učesnika koji se povlače iz civilizacije, koji prave kuću koja je otvorena, koji hodaju, svi se oni bave nematerijalnim stvarima, nečim što je nematerijalno. E sada, da li je to novo? U trećem milenijumu? Pa ne, to je vraćanje na možda tamo prve civilizacije kada, samo da kažem, kada je recimo u tim plemenima vrač bio istovremeno i umetnik glavni i filozof i sve. Znači, bilo je objedinjeno u toj ličnosti te tri oblasti, tada su ljudi cenili te duhovne stvari. Šamani, da, šamani. Imaju razne nazive.
to duhovno je bilo glavno, znači da pred odlazak u lov oni su to već unapred sve zamišljali, te životinje koje će da ulove i imali su uspeh. Znači sve to ima svoje zašto i verovali su to u misao, u snagu misli, vizualizacije. Ja recimo to zastupam već 30 godina u mojim performansima koji kao duhovnog zračenja prenosim to na ljude, znači ta moja duhovna stanja prenosim direktno na ljude dok nešto pričam ili izvodim i tako. Naravno, verujem u to, zato sam i ove ljude i pozvao da govore svoje stavove i tako u tom ciklusu pre 30 godina, ali evo, sada smo zajedno i opet isto mislimo, što je jako lepo. Evo sad da damo reči Božidaru Mandiću, pioniru života u prirodi. Meni se čini da ću bolje govoriti bez mikrofona. Prvo, jako mi je drago da smo ovdje jedno malo pleme, porodično, i da je tu recimo Dragoljub Pavlov, jedan od najstarijih avangardista ovih prostora, da je tu Bojan Jovanović, prijatelj koji me još nikad nije uvredio, i Zoran Zdravković, i još malo poznajem, koji je živio u prvim danima naše komune u porodici Bistri Potaka. Za mene ovo je jako bitno i važno, zato što i ti i ja imamo neke korelacije plemenskog odnosa. To je taj mikrospasonosni koncept da se povezujemo na konkretnoj odgovornosti. Danas je jako puno brbljanja, ali teo sam samo, ako smem, pošto živim evo 50 godina u šumi, obeležavamo jubilej, u šumi sam pronašao nove inspirativne, orgijastičke spiritualnosti koje dominiraju čovekom, a ne čovek njima. Ovo šta se dešava, retko vidi zamagloviti čovek civilizacije, jer prvi put je na sceni Sodoma bez Gomore. Puno dima, a vatre nigde. Nama treba ponovo Prometej. Ja sam to osjetio svojim divljaštvom i odlazeći u jedno nepoznato življenje gde bića svi bolje znaju od čoveka u kom pravcu treba da idemo. Samo čovek ne zna. Oprostite, molim vas. Ja nisam znao, ja sam živeo u Uterusu, živim u komuni 50 godina, prvi put komune nema, ubili su instinkt kod mladih za komunikaciju. Nemojte reći da je to spontano. A oni su na telefonu. Ne, ubili su ih. Razumete? Ja sam bio do skoro centar za razumevanje mladih. 1000 ljudi me godišnje posjeti. Po 10.000 ručkova besplatnih godišnje. Sad nema uopšte. Sad vidite, niko ne reaguje, ne kaže, ljudi, šta mi radimo sa svojom decom? Da li smo ih ikad videli? Evo, recimo, i sad dolaze malo mladi, ja pitam, izvini, čime ti se bavi Ćale, Keva? Pa kaže, mi njih ne poznajem. To je tragično. Pazi, kad su pitali robotkinju, onu Sofiju, on je postavio je 200 pitanja. 198. Ona je pitala, izvini, otkud znaš da si čovek? To je sramota. Robot pita, otkud znaš da si čovek? Sad, ja se bavim mravima, stablima, potokom, vetrom, bićima koje nije stvorio čovek. Sve što je stvorio čovek ide ka uništiteljstvu. Ali ja živim sa vansociološkim bićima. Čovek misli da on jedino biće, pa on je najinferiornije biće na ovom svetu. Svest, kakva svest? Kakva Indija? Kakva Evropa? Evropa napustila umetnost, Indija napustila mudrost, Kina napustila odanost nebu. U ovom trenutku moj stav je da umetnici, da stvaramo novi šarm sveta. Ovaj svet ne vredi više, nema relevantnost, ali veća znanja sad imaju vansociološka bića. I zaustavite. Sjajno. Hvala.
Samo još da završim, da sistem objedinim ovo. Ja sam naime, eto, pre 30 godina, upravo zato ove ljude izabrao. Znao sam ih od ranije, sa njima sarađivao i radio nekima izložbe, pisao njima, upravo da bi ovoj sredini doneo neke nove, sveže ideje. I eto, to je moj doprinos ovoj sredini, što sam ja okupio te ljude, izabrao i dao im priliku da govore i evo sad je to u knjizi. Znači, to je moja misija bila.